Osnaži me mislima naziv je interaktivnih radionica namenjenih deci od 12 do 14 godina. Radionice su zasnovane na razgovorima sa decom o prevazilaženju individualnih strahova kroz umetničko izražavanje i pisanje književnih priča. Polaznici su zadovoljni stečenim znanjem koje će im, kako kažu, služiti u daljem školovanju. Radionice su organizovane i u Pirotu. Prošli smo deo gde smo odgovarali pitanja o našim strahovima, pokušavali da napišemo priču po etapama gde smo opisivali naše strahove i kako se borimo protiv njih. I bilo mi je jako lepo jer ja mislim da smo kroz ove radionice naučili nešto i o sebi i pomoglo nam je da zapravo krenemo i da prevaziđemo naše strahove. Hoće li ti ove radionice značiti u narednom periodu i što se tiče školovanja, što se tiče samog pisanja, izražavanja, ali i pokazivanja emocije? Pa, naravno da hoće. Učili smo kako da napišemo uvod, razradu i zaključak, što će da nam pomogne za sastave u školi. I učili smo kako da se nosimo sa našim strahovima, što će generalno da nam pomogne. Meni je bilo jako poučno i jako zanimljivo. Može da učimo i igramo se, tako da baš mi se dopalo. Hoće ti značiti ovo u nekom daljem školovanju? Nadam se da hoće. Posebno kada je u pitanju srpski jezik, pisanje sastava? Da, ja to obožavam i najviše volim da čitam knjige. Odlično, koja ti je omiljena knjiga? A sam i u kući. Pa naučili smo kako da se borimo sa našim strahovima i da nijedan čovek nema isti strah i da ih gledamo iz različitih uglova. To nam mnogo pomaže u životu, a i u školovanju. Učili smo kako da pišemo sastave i to će mnogo i u školi da nam pomaže. Autor i moderator radionice je bibliotekarka iz Beograda Aleksandra Vićentijević, koja se godinama bavi kreativnim pisanjem. Polaznici su učili od nje, ali i ona od njih. Iskreno kažem, ja jezički problem nisam primetila. Mislim, možda deca govore u nekom blagom dijalektu, ali to je potpuno nebitno za temu kojom se ja bavim. I ja moram da kažem da sam ja, zahvaljujući druženju sa ovom decom, u mojih godina, toliko koliko ih imam, juče naučila jedan novi glagol, a to je glagol laziti, što znači otprilike puziti, milovati niz telo uz neku vrstu senzacije. Evo, to sam prvi put čula i onda sam morala da mi objasne i eto, tako da, hoću da vam kažem da radionice nisu baš samo jednosmerne, nego da i ja nešto naučim. Pirot je jedan od šest gradova gde su organizovane radionice i sigurno jedan od gradova sa najviše polaznika, što je prema rečima Aleksandre Vićentijević prevazišlo očekivanja. Održavanje radionica finansira EU Info mreža.